zaista zadovoljni s tim sredstvima da pomožemo djeci sa smetnjama u razvoju i zaista imamo puno i projekata, ali podržavamo i samo školu savez Sivanje. Kao što vidite, rekonstruisali smo potpunosti školu, planiramo nastavak projekata, znači da uslovi zaista budu na visoko nivou, da bi mogli i radnici da nesmetano rade. Danas sam pohvalila zaista kolektiv škole Mladost i direktor kulture, zaista imaju puno inicijativa. Ovo je drugi put da se nalazim u ovoj školi lepim povodom. Dok ovog mjeseca je zaista otvorena kuhinjica, moja zdrava hrana i imali smo priliku pre dve nedelje da naučimo puno od dečice šta je zdrava hrana i verujem da će im i taj projekat puno pomoći. To je bilo sa fundacijom Ane Vlade Divac. Danas smo ovdje da od njih naučimo kako se ne plašiti od doktora, jer zaista svi imamo taj strah i verujem da će ova antistres soba puno pomoći deci pri odlasku redom kod doktora i žela bi da se nastavi s ovakvim aktivnostima. Pozvala bi sve društveno odgovorne kompanije da se jave i da nastavimo sa ovakvim aktivnostima i zaista mislim da je ovo odlično. Ono što bih dodala je da u 2018. grad Pirot je izdvojio sredstva tako da imamo 4 lična pratioca koja pomaže deci u smetnjama u razvoju, dakle onda ih prate do škole u kuće. Imamo i 2 defektologa u redovnoj nastavi koja pomažu deci u toku nastave. Tako da ćemo nastaviti sa projektima grada i sa pomoći školi Mladost, ali svakako ovakve aktivnosti su prepoznate. Tako da još jednom puno hvala dečici, kao i uvek nas prelepo dočekaju i iznenade nekog predstavlja.